Počelo je Pirotsko kulturno leto. Kao i minule dve decenije, publika je za početak Pirotskog leta mogla da uživa u nastupu svih folklornih ansambala Doma kulture, hora i narodnog orkestra pod nazivom Amateri svome gradu. Koncert je održan na Omladinskom stadionu Svetislav Kari Pešić. Zaista pripremaju divne programe, zaista se trude, imaju svakonedeljne probe, vidjet će naši sugrađani sada, vidite da je već pun stadion, očekujemo još punije da bude dok počne koncert. Zaista se trude da budu na najvišem mogućem nivou, sad koliko u tome uspevaju, naravno publika će da kaže svojim aplauzima i na kraju krajeva imamo sve više dece, znači da zaista dobro radimo i očekujemo da tako i nastavimo. Ako uzmemo u obzir da negde prvo pevačko društvo, amatersko društvo Momčilo je negde počelo sa radom 1888. godine, a danas posle toliko godina amateri još uvek negde čuvaju kulturu, tradiciju, bore se za tu neku svoju ljubav u umetnosti. Mislim da je ovo za nas jedan od najznačajnijih koncerata u godini, ne samo što obeležavamo Pirotsko kulturno leto, odnosno početak Pirotsko kulturnog leta, nego zato što pokazujemo da ono što radimo mi zapravo volimo. Ako govorimo o pevačkim sekcijama, mi smo se vezali baš za ovaj datum, Vidovdan, tako da ćemo se mi predstaviti nekakvim repertoarom koji će predstaviti ovaj praznik, ali naravno neke patriotske pesme. Veliki dan za nas, za folklorni ansambal, za narodni hor, za narodni orkestar. Učestvuju sve naše sekcije na ovom koncertu i to predstavlja početak Pirotskog leta, a i naša završna, da kažem, folklorna godina koja je počela u septembru prošle godine. Nastupaju sve naše sekcije, počeo od onih najmlađih do onih najstarijih. Učestvuje naš hor Dom kulture kao i narodni orkestar. Svaki ansambl predstavit će se po jednu koreografiju, sem prvog folklornog ansambla koji nastupa sa tri. Nepunih 40 godina sa malim prekidima, znači negde od trećeg razreda. Folklor je ljubav, folklor je očuvanje tradicije, folklor je druženje, putovanja i sve ostalo, znate i sami. I ovi ljudi koji dolaze da nas redovno gledaju, punimo stadione, punimo hale gde god se pojavimo i zaista uživamo u tome što radimo. Za neke dušebrižnike koji kažu da je ovo prevaziđeno, da kao nije toliko bitno, evo poruka da dođu, da nekada odgledaju koncert bilo kog folklornog ansambla, da li naš, da li kolega iz Dukata, ali treba da dođu da vide, pa da onda pričaju i da upoređuju. Direktor Doma kulture Miško Ćirić pozvao je građane da prate i ostale programe u sklopu Pirotskog leta, ali i apelovao na one koji su možda nezadovoljni programima da se iduće godine prijave i organizuju aktivnosti po svojoj meri. Posle 21. drugog leta mi nastavljamo sa našim programima što se tiče Doma kulture. 7. krećemo sa Međunarodnim folklornim festivalom. U međuvremenu, kažem, bit će tu programi i ostalih ustanova kulture, kao i ovi programi koji su prošli na konkursu za kulturne programe u okviru konkursa koji je raspisao grad. I naravno, kao i prethodnih godina, pozivali smo mnogo puta ljude da se aktiviraju, da se jave za taj konkurs koji je raspisao grad. Međutim, mali odziv bio, a sada vidimo da se piše kako bi neki bolji uradili to, pa izvolite na sledeće godine javite se na taj konkurs, poradite to bolje od nas. Na Pirotskom kulturnom letu ove godine je više od 40 programa. U naredna 4 dana na letnjoj sceni biće održane dečije predstave. One su besplatne. Počinju u 20 sati, a danas je na programu komad U svetu bajki. U utorak Mačak u čizmama, u sredu je mađioničarski šou Piksi i Zeka, u četvrtak komad Kad su deca kući sama. Predstave organizuje Dom kulture u sklopu Pirotskog kulturnog leta.